Fališ mi, bejbe. Ne, ne, ne. Ova pesma je za tebe. Je, nedostaješ mi. Za malo da presečem vene. Malo. Nema veze. Slušaj. Je, malo bi mi fališ. Ja sećam se tog dana. Išli smo autoputem. Zašto nisi pogledala nazad kad si izlazila kupačo jedna? Ti si kučka, ti mater. Spredaj je pozadi. Kad mislim na tebe, kupam se u kadi. Je, a kada je od mesinga? Jebi ga. Pališ mi. Otresi ga. Otresam ga. Uvek kad mislim na tebe, moja baby, puno te volim, ne mogu tvoju budu da prebolim. Sada, kada jedem prasetinu soli, jesi ti bolela sve slano. Jebi ga, karam te malo, tako je bilo. Jebena vrano. Je, a bila si dobra pička, sećaš se mog ortaka, karo te i on, a nema veze, ja ispasam ron. Da sam ti se oprostio, dala si mi pare da snimim ovaj, napravim rekord deal i mnogo te volim, baby. Fališ mi. Držim tvoju sliku na zidu, da se smejem kada sam na spidu. Yeah, a u stvari, plačem u sebi, jebi ga. Bila si dobra pička. Moja jedina. Moja jedina. Moja jedina. Moja jedina. Moja jedina. Al nema veze, sad je sve dobro, kuliram u kraju. Jebi ga, navučen sam na paju. Bio sam mali, sećate se toga. Ali mog života, jebi ga, izašla je droga. Jer ti si me spasla, bila si tu pored mene. Iako sam ja pokušao da karam druge žene, ali uvek naletim na kurac. Sećaš se kada smo skupljali salvete? Jebi ga. I jeli krokete? Je, i naše dete je bilo mnogo lepo, iako ga ti nikad nisi rodila. Ova pesma bi te sigurno... Ova pesma bi te sigurno pogodila da si živa. Kao metak u glavu. Kao metak u glavu, sada gledam Savu, dok mislim na tebe, moja bebe. I pucam se u vene. Pucam se u vene. Prodao sam tvoju kuću u Krnjači. Jebi ga. Da bi imao za bajno. Jebi ga. Nema veze. Nema veze. Ipak te volim. Volim te, bebe. Volim te u dupu. Jebem ti, mater. Nek se je zgazio kamion. Neka, pičko, ja sada imam ploču. A ti se jebi gore, boli me kurac. I da si dole, jebaću ti, mater, jednog dana. Ali nema veze. Nema veze, si... i ti imaš ploču. Ali onu od safira. Zato što sam ti napravio safirnu ploču. I bila je do jaja. Sada imam. Jelisaveta! Jelisaveta! Jako si se ti zvala! Kako se zvala? Zvala se Hurunđila! Hurunđila! Zvala mi sam tvoje ime od tuge! Hurunđila, mnogo te volim! I ne mogu da prebolim ovo sranje! Fališ mi, bejbe! Fališ mi, bejbe! Fališ mi! Sisaj ga! Puši kurac! Sisaj ga! Sisaj ga! Sisaj ga!